pozdrav ljudi. Danas nešto novo u našoj čitaonici, friško, sveže što bi se reklo, stigao neki novi paket, pa sam hteo da podelim s vama, znači unutra je nešto potpuno novo, pogledajte video do kraja, vidjet ćete šta je to. Dragi stripoljupci, pre nego što krenete na gledanje videa, zamolit ću vas da se subscribe-ujete na naš kanal, da lajkujete i komentarišete naše priloge. Pa da krenemo! Skalpel je uvijek tu. U pitanju je jedan paketić od izdavačke kuće, koji smo naručili relativno skoro. U pitanju su nova izdanja. Poprilično sam siguran da će interesovati veći broj ljudi koji razmišlja da li da ih kupi ili ne. A malo ćemo popričati o tome kako je upakovan strip. Sad je ovo dosta dobro. Ne, stavimo tu. Ali bolit ćemo se nekako. Arhiviram se. Evo ga. Šta je to unutra? Pravo da vam kažem, ja sam ovo kupio na prečac. Samo zato što u jednom prošlom videu sam pričao kako želim da ispoštujem te neke nove stvari koje izlaze. Ne znam da li su dobro, tako da nisam vidio ni preview ni tište. Ne znam da li može da nazivam to ovde. Sve je ovo lepo spakovano za stranu, nema šta se priča, već ću posao o čemu se radi. Ovo je izdavačka kuća, videli ste prvo, ima folija, posle folije ide karton, to je lep karton ovdje gdje može lepo da diše. I onda ima ovaj puckava folija, se još malo selotipa, tako da moramo da radimo malo više. Ako ne posečem prst, tako sam počeo. Nadam se da već možete da nađete o čemu se radi, tako. Račun je tu. Da vidi supruga, vidi svašta. Samo što ovo izbacimo. Epa ljudi, evo ću vam da sklonim. U pitanju je izdavačka kuća Fenix Press, dva nova izdanja, neka nova edicija koja se čini mi se zove Ronin. U pitanju su neka western izdanja, mislim ovo je toliko sveže, ja sam ovo video pre 2-3 dana, to je stiglo u toku jednog dana. U pitanju su dva naslova, u pitanju je naslov Sykes i naslov Zaroff. Sykes, sad ćemo da vidimo ko je to radio, korice su fenomenalne, tvrdo da ima unutra, papir je sjajan. Samo da imamo, znači, Pierre Dubois, crtež Dimitri Armand, ne znam, nisu mi poznati ovo ni jedno ni drugo, pravo vam kažem, sad ćemo par stranica samo da otvorimo, znači naslov je Sykes. Izdavač Fenix Press, podsjeća me na onu ediciju Golcondinu Kist koja je počela za isto relativno skoro. Sjajan papir, onako više liči na izdanja čarobne knjige nego fibrina, ali sjajan. Crtež potpuno realističan, onako, ovo je nešto što je krenulo zadnjih godinu dana da bude aktualno, tako da je skoro izašle čarobne knjige Wild West, Fibre to isto izbacila. Prošle godine je Golconda izbacila, čini mi se do posljednjeg. Jako dobro je u westernu, što je dobro kod njih, dobro je crtež, onako puno realističan, nema puno pucanja, nema one western priče, starije ono kao Blueberry i to, onako malo drugačije. Ovo su vam šat epizode, znači nemaju nastavke, samo kako jeste. Ovo je Sykes, evo još jedan put, pa čisto koga bude interesovalo da zna da je to novo izdanje Fenix Pressa. To je što se tiče Sykesa, idemo dalje, drugi naslov je Zaroff. Rumberg, Ramberg i Milil Dishan, ne znam ni jedno ni drugo, pravo da kažem ovo, da vidimo šta kaže, ko su u pitanju. Scenario Sylvain Rumberg, crtež François Milil Deschen, naslov Zaroff. Da vidimo, isto neki western treba da bude ili tako nešto, crtež ponovo, doktorski, gledajte ovo, mislim ovo je sjajno, pa kaj.
Neverovatno, ovde su i boje, tako dobro. Doduše ono liče neki western, pretpostavljam da je ono nešto ono šatiš, više liče na Indiana Jonesa. Ali ne znam, vidjet ćemo o čemu se radi, sigurno ćemo brzo pročitati. Ima ukupno 70-80 stranica koliko sam video na sajtu. Ti strip, evo su skice na kraju, crteži. Prelepo izdanje. Nije to ni moglo da bude nešto drugačije. Phoenix Press, naš izdavač u Srbiji, imamo dosta njihovih izdanja, ali nadam se da će ovo da prevaziđu sve. Evo još jedan put u kratkim crtama, možete da vidite kako izgleda. Sykes Zaroff, lepe boje, lepo će to na polici izgleda. Formata A4, trde korice, to je standard. A4 možda malo veći, ne znam tačno li je. Eto jedna edicija koja je krenula ponovo. Prvi neki dan smo pričali o ediciji Sputnik, koju smo poželili sreću. Evo isto i Phoenix Pressu, da nastavi tako, jako što bi se reklo. Toliko od nas za sad, u pitanju su Sykes, Zaroff, Phoenix Press. Dragi stripoljupci, hvala na izdvojenom vremenu, zamolit ću vas da delite naše priloge da dođu do što šire publike. Hvala.